Lijep pozdrav svima. Danas želim da govorim o ovom telefonu kojeg već imam godinu dana i da napravim zapravo jednu manju recenziju ili osvrt na njega nakon godinu dana intenzivnog korištenja. Da njegove kažem prednosti i mane eventualno ako ima. Znači ja sam ovaj telefon uzeo prije godinu dana, koštao je nekih 200 eura i za takav telefon 200 eura svi kako ja ne možeš očekivati nešto previše. Međutim, ono što me iznenadilo da je od samog početka bio i više nego što sam očekivao. Od baterije, kamere, općenito sa korištenjem telefona sam bio jako, jako zadovoljan. I tako da ću u ovom klipu navesti par stvari koje im se jako sviđaju i par stvari koje bi možda mogao se promijeniti da bi ovaj telefon bio još bolji. Znači, tu je njegovo originalno pakovanje gdje dođe punjač od, čini mi se, 33 vata, nije bitno, uglavnom jedan od brzih punjača i sa tim punjačem ćete jako brzo napuniti telefon. Znači, telefon je u ovoj nekoj boji sivoj, ne znam kako se tačno ova boja zove, međutim dođe tu i maskica ova i ova maskica je jako korisna. Prva stvar koja bi naveo kao prednost ovog telefona je zapravo što ima jako dobru bateriju, kako sam već rekao, vidite, poprilično je i debelo i zbog toga ima 5000 mAh, uz to ima jako brzo dobro punjenje i opšteno možete izdržati cijeli dan korištenja na razne moguće načine. Bilo to da koristite kao kameru da snimate, da ga koristite za bilo šta drugo, osim možda za igrice, kao i svaki drugi, neće toliko dugo izdržati, ali će izdržati u svakom slučaju više nego drugi telefoni. Druga dobra stvar kod ovoga telefona je izdržljivost i da nakon godinu dana korištenja zapravo možete primijetiti da nema tragova oštećenja. Imao je na sebi onu zaštitnu foliju koju sam skinuo i stavio bio kaljeno staklo, međutim ona je se brzo oštetila i skinuo sam ju, tad koristim bez zaštite, ima Gorilla Glass, čini mi se 3 ili 4, nije ni bitno. Iako sam zadovoljan, nema nigdje oštećenja, mnogo puta mi je ispalo, nikad ništa nije bilo, naravno bio u ovoj maskici, imam čak i onu preklopnu masku, međutim nju ne koristim zbog čitača otiska, jer jednostavno kada stavite tu preklopnu masku, bar ta verzija u mene, ne možeš koristiti ovaj čitač otiska prsta, a meni jako puno znači. Što se tiče znači izdržljivosti, jedina stvar koja se može primijetiti ovdje na gornjoj slušalci da je malo oštećeno od pada nekog, nije ni bitno, ali sve ostalo na svom mjestu, ništa ne krcka, sve je top stanje. I mogao bi se čak jako dobro i prodati kada bi ga već prodavao. U svakom slučaju maska mi je jako pomogla jer je jako kvalitetna maska i dobra i jako korisna stvar što uopšte došla sa njim jer nisam morao dodatno plaćati maskicu. Druga stvar koja mi se sviđa kod ovog telefona je interfejs, što se jako lijepo mogu izabrati teme za korištenje, jako lijepo se može i koristiti, ja sam izabrao jedno od ovih, ali ima još mnogo tema, taj MUI koji koristi Xiaomi je jako dobar i jako mi se sviđa, čak ima novi update da se ovo ovdje može promijeniti, ali meni se to ne sviđa, možda više ljubitelji iPhone-a bi to više koristili. Četvrta dobra stvar kod ovoga je telefona kamera. Iako će neko reći šta se može očekivati od kamere od telefona od 200 eura, međutim jako ima dobar spektar stvari s kojim možete raspolagati prilikom korištenja kamere. Znači imamo tu jednu široku kameru, znači imamo široku ugnu kameru koja je jako dobra, ima jako dobru stabilizaciju kada snimam, recimo zadnje vlogove sam snimao sa tom kamerom i jako sam zadovoljan kako je ispalo. Tu je obična glavna kamera od 48 megapiksela, imamo tu telefoto koja je zapravo digitalni zoom, nije optički, nju i najmanje koristim. U sve to imamo naravno u opcijama i makrofotografiju, ona se nalazi kada odaberete običnu fotografiju i idete ovdje gore. I ovdje imate znači odabrati makrofotografiju. I nju sam par navrata koristio, može biti jako korisno u nekim situacijama, ali ništa pretjerano. Ono što je jako bitno je korištenje 48 megapiksela kameru, tada koristite sav potencijal ove kamere i kamere jako ispadnu, odnosno slike da ispadnu jako dobre, jako oštre i nikada ne biste rekli da je to na telefon koji košta samo 200 eura, a sada već nakon godinu dana vjerujem da ne košta ni toliko, možda neki 150 da košta, no ako se ima uopšte uzeti. Mislim, izašla je već sljedeća generacija, ali o tom potom. Što se tiče loših strana, općenito prije svega nego što ću reći, sam zadovoljan jako telefonom i ovo je prvi možda telefon u zadnjih nekoliko godina poslije Alcatel One Touch da sam
prezadovoljan sa onim što mi nudi. Jako je stabilan, jako je brz, sve mi odgovara, jednostavno nisam našao nešto da mi ne odgovara. Imaju te par neke stvari koje ću posebno navesti šta mi nedostaje, ali u svakom slučaju sam jako zadovoljan sa ovim telefonom i sigurno da ako već prelazio na neki drugi telefon da bi to bio opet iz Xiaomi serije i vjerovatno ova Note serija koja mi potpuno odgovara. Što se tiče mana telefona, tu bi naveo dvije mane. Prva mana je zapravo subjektivnog karaktera i odnosi se na reklame koje se mogu pronaći u nekim stvarima na Xiaomi MIUI. Na primjer, ovdje vidite, na primjer, ovo je dole sve aplikacije, to su reklame i nemate zapravo instalirane. A isto tako može vam se pojaviti u nekim drugim stvarima kada instalirate aplikaciju. To je ponekad može zasmetati, međutim ako ste neki prošnji korisnik to vjerovatno nećete obratiti ni pažnju, a uz to sve mogu se dosta njih isključiti da vam ne bude to ništa. A druga stvar koju bi možda naveo kao manu ovog telefona je jedino ekran. Što se tiče ekrana, jako je lijep, jako je ugodan za gledanje sve to, međutim šta bi bilo bolje, samo možda da je malo bolji na jakom osvjetljenju, znači jer je ovo IPS panel, nije OLED i zbog toga bi možda bilo samo bolje da je OLED display, međutim da je takav display vjerovatno bio i skuplji. Ono za kraj što bih htio da kažem je da je ovo jako kvalitetan telefon nakon godinu dana i da je sada da ga uzmete nećete pogriješiti i sasvim sigurno će biti jedan od vaših boljih telefona koji ste kupili u zadnjem periodu. To je moje neko iskustvo, ja se nadam da sam nekome možda pomogao, ako je razmišljao već da mijenja telefon koji da uzme i ako uzme ovaj sigurno neće pogriješiti, a i ako imate neka dodatna pitanja naravno možete ostaviti u komentaru pa ću vrlo rado odgovoriti vama. Hvala na gledanju, pretplatite se na kanal pa se vidimo u nekim narednim klipovima. Lijep pozdrav!